18 bubrežnih bolesnika koji su putovali 100 km u oba pravca do Sremske Mitrovice i Zemuna na hemodijalizu, ovaj zahtevni medicinski tretman od koga im zavisi život, od prošlog ponedeljka obavljaju u Centru za hemodijalizu Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi. Ilija Stojić iz Stari Banovaca je već 30 godina na dijalizi. Zadovoljan zbog činjenice da više ne mora tri puta nedeljno da putuje na dijalizu u Zemun, Ilija je za radioteleviziju Stara Pazova rekao: ja sam Svojić Ilija iz Stari Banovac. U 20 godina idem na dijalizu i što sam čitao vreme u Zemun. I prilično je bilo daleko i bile su tri smene tamo i mislim da nije bilo baš higijenski kao ovde. Jer bilo je pretrpano, bilo je mali broj sestara, tri sestre na nas, 15. Tako da smo imali skačenu dijalizu i svašta je bilo. Ovde je mnogo bolje, ovde se ide striktom 4 sata ja malo da idem. Iako ja tražim da ranije se isključe, sestra kaže ne može. To je sve u redu. I zadovoljno sam što se tiče higijene, to je... Tamo smo za vreme sankcija, pola dijalize je bilo dobilo virus C. Pa smo bili lečeni. Pa smo opet dobili, ja i ovaj kolega što je tu. Kao neka antitela, nije to baš neki virus C. Ali... I ja sam zadovoljan ovde. Baš što se tiče te higijene. Slobodan Šavić je do sada išao na dijalizu u Sremsku Mitrovicu. Zovem se Šavić Slobodan, na dijalizi sam 14 mjeseci. Bio sam u Mitrovici i znači mnogo bolje nego u Mitrovici. Koliko puta nedeljno ste na dijalizi? 3 puta nedeljno. Da. Po koliko časa? Po 4, jedno je bilo 4,5. Pošto malo više donesem šta će. A inače ovako dobro. 18 bubrežnih bolesnika podeljeno je u dve grupe, na dijalizu dolaze tri puta nedeljno, a sam postupak prosečno traje 4 sata. Pacijenti se dobro osjećaju i za sada nema nikakvih problema u radu i snabdevanju. Iskustva su vrlo dobra, u skladu naravno i sa očekivanjima. Trenutno se nalazite u sali 1. Danas na programu imamo 8 pacijenata, to je grupa koja se dijalizira utorkom, četvrtkom i subotom. Pacijenti su dobro, urednog toka se u dijalize, za sad nemamo nikakvih problema u radu, u snabdevanju, eto imat ćete prilike da porazgovarate sa pacijentima, da čujete njihove impresije. Mi smo kao osoblje vrlo zadovoljni i samim tim i motivisani. Svečano otvaranje Centra za hemodijalizu u Staroj Pazovi biće upriličeno u utorak 3. aprila.